Da se nadovežem na prethodni video koji sam snimila o tome šta je ljubav i da je ljubav usko vezana za to da govorite istinu. Ako vi mislite da je ljubav da ugađate nečijim osjećanjima, da gladite nečije emocije i nečiji ego, da se neko, ne daj Bože, ne bi uvredio, vi njega ne volite. Ako vi puštate da vaš prijatelj ide u večnu propast i ne govorite glasno da će poginuti i da je tamo smrti tama i krajnje ono škrgut zuba, vi njega ne volite. Ja vidim hrišćane koji imaju problem sa istinom. Hrišćane koji ne vole celu istinu. Oni hoće da slušaju o ljubavi, hoće da slušaju o milosti, ali o onom drugom delu, da postoji pakao, zašto postoji pakao, da je to večno odvojenje od Boga i kako to izbeći, oni ne žele to da čuju. Znate zašto? Zato što su oholi. Zato što imaju veliki ego, zato što ne žele da se pokaju, ne žele sebe da preispitaju. I onda njih to vređa, njih to nervira. Ko si ti da ti pričaš o tim stvarima? Pa ti si ohol, ti si grub, ti ne voliš. Kako ti to razgovaraš sa ljudima? Danas imate definiciju ljubavi. Da je ljubav da ti samo gladiš i ti puštaš dete, ono, misli da je, ne znam, transformer si, ti sad treba da gladiš tu ideju da je, ja sam mislila da sam ne znam šta, da mogu da letim sa krova. Shvatate, pa da sam poletela, mislim, ne bi danas bila živa. Tako da, ljubav znači govoriti istinu. A imate još jednu bitnu stvar, sad konkretno govorim o hrišćanima koji ne svedoče ili svedoče polovično, ne govore celu istinu. Mislite, jao, pa oni su tako fini, ne žele nekog da povrede, oni milo govore, ne. Oni ne žele da taj neko misli loše o njima. Oni žele, oni imaju taj kompleks mini boga. Oni žele da drugi ljudi misle dobro o njima. Znači, njima je bitnije mišljenje ljudi nego mišljenje Boga. Tako da svako od nas će primiti svoju platu i malo razmislite kad svedočite šta vi govorite ljudima. Samo pričate o Bogu koji je ljubav ili pričate i onu drugu stranu. Tako da, eto.